Ana, nešto si mi čudna. Pomirili smo se ja i Jaca, evo da vam kažem. Ja. E, pa ovo je lepa vest. Ovo je, ako ne, i najlepša vest koju smo saopštili, naravno, pored eto i materine Eliti na stadionu. Hvala. Pomirili smo se, Ana priznala da su ona i Jaca Bulić ponovo u vezi. Jaca ostavio svoju devojku radi Ane. Šok, u toku je emisija Narod pita, u kojoj je voditeljka Ivana Šopić ugostila Marka Janjuševića i Anjuša i Anu Ćurčić. Pomirili smo se ja i Jaca, evo sad javno, vi rekla je Ana. Jaca je jedan veliki gospodin, moram samo reći da treba da ga poštuje i ne bude namćor da ga ne bi izgubila, rekao je Janjuš, neću ga izgubiti, vi rekla je Ana. Moraš jer te on neće trpeti, rekao je Janjuš, obnovili ste ljubav posle toliko godina, on je do samog kraja, a i nakon toga bio uz tebe, jeste, rekla je Ana. A gledaoci su se zapitali gdje je devojka Aće Bulića. Ana otkrila da li je njegova partnerka dobila šut kartu zbog nje. Ana je razjasnila sve, u toku je emisija Narod pita, u kojoj je voditeljka Ivana Šopić ugostila Marka Janjuševića, Janjuša i Anu Ćurčić. Voditeljka je ispitala Anu o pomirenju veze sa Acom Bulićem. Nemoj sad da pojašnjavam ništa, rekla je Ana, Aca je imao devojku, partnerku, rekla je voditeljka Ivana. To mora on da kaže, ja stvarno ne znam ništa i nemam veze sa tim, to mogu da kažem. To šta je on, rekla je Ana, gdje je onih 1.5 Rolexa? Pitala je voditeljka, čuješ, rekla je Ana Aci, pa dodala, ne čuješ i... Ne čuje Ivana, zadubio se, evo da nije bilo zadruge, ne bi se ovako spojila sa čovjekom, rekao je Janjuš, sudbina moja je moj Aca, rekla je Ana. Ana, nešto si mi čudna. Pomirili smo se ja i Aca, evo da vam kažem, ja. E, pa ovo je lepa vest. Ovo je, ako ne, i najlepša vest koju smo saopštili, naravno, pored eto i materine Eliti na stadionu. Hvala, hvala što ste uradilo baš sada. To treba biti iskreno u životu, tako da, malo pre ti čovjek kaže, reci iskreno, slobodno, budi iskrena, ti kažeš, mogu li da budem, ti kažeš, može, ti opet ne budeš iskrena. A dobro.